palestinci, palestinkice moje, kao što danas sa palestinci, ljudi moji, kao što te konačno snimamo nešto novo, sasvim novo u Clash of Clansu, ljudi moji, danas snimam preko akaunta svog prijatelja. Nisam snimao jako dugo, ali malo da se vratimo u formi, teo sam da snimam par napada. Čini mi se da je izašao novi event i novi spell. Ljudi moji, kao što vidite, izašao je novogodišnji spell. Sada piše ovdje ovako, piše Sant Surprise, brate. Sad šta znam ja šta znači ovo na engleski, bukvalno neki novogodišnji kao, kako se zove, novogodišnji, kako spell, brate, mili, kako ga zove, novogodišnji, da, spellovi, brate. Ali nema veze. Idemo odmah na video, danas radimo malo lutanje, bukvalno za TH11, idemo pozdrave za ekipu, pozdrav za IRT, idemo ovako, pozdrav za IRT, idemo pozdrave za ekipu, pa će da krenemo na lutanje. Ja ću odraditi par napada, evo ovako, imam neki novogodišnji poklon iz Gold Passa, bukvalno, ne znam, ja nisam prvi put snimam preko prijateljevog akaunta, on nije dozvolio snimanje, tako da ljudi moji, vidjet ćemo kako ti da ispadne klip. Bukvalno se nadamo da će da ispadne sve super. Idemo prvo na pozdrave. Kao što znate, imamo prvi pozdrav, idemo od Šali. Ona je stara članica, sad već u klanu, malo je duže vreme kod nas. Veliki pozdrav za nju, Šali. Znači ona napada zmajevima. Idemo dalje. Jedan veliki pozdrav za Stefketa. Veliki pozdrav za Stefketa. On je isto skoro član ove ekipe. Ima nekih možda nedelju dana kad je upao u klanu. Skoro su novi likovi u klanu upali. Ja sam kikao neke neaktivne i od svojih ekipa iz klana članove koji nisu htjeli da igraju nešto pretjerano. Neki su i psovali pretjerano. Tako da sam izbacio iz klana. Neki su se vratili. Tako ljudi moji, imamo dalje ovako. Ovo je Stefke. Imamo Mikija, veliki pozdrav za Mikija, to je naš Kimi, veliki pozdrav za Kimija. On isto TH9, nije nešto pretjerano max, ništa nešto pretjerano što da kažemo. Idemo ovako, možda sada da vidite kao što vidite ovdje skinove, bukvalno, ne znam, vidite skroz skin i onda ne znam, možete da na bilo kog heroja da vidi se taj skin, ali nema veze. Sad će da vidimo malo u polje situaciju, veliki pozdrav za Besta, kao što znate on nam se vrati u klanu. Stari klan, igrač iz klana. Evo, kao što vidite, sad možda vidimo te skinove. Znači, ja mislim da ovdje kad idete viv skin, znači možda vidite bukvalno i skin kako izgleda. Znači, sada bukvalno to je neki novi update koji su ubacili Super ID. I sad ne znam što ima još. Baš me zanima ovaj novi spell, pa će napadamo prijatelja. Sad ću da pitam i za CH, samo idemo pozdravi za Kimbu. Tu je i Kimba, bukvalno. Sad da vidimo da on ima skinove, sada možda kupujete skinove, tako da ljudi moji, svakih možda mjesec dana se menjaju skinovi, bukvalno prvih mjesec dana, sad ću da vidim koliko skinova tačno imam, sad ću da mi tražim i CH, dajte CH brate, daj neko CH, evo ovako, pa bukvalno kad uđete u shop i ovaj finger ovdje, na svakih mjesec dana bukvalno se skinovi menjaju, tako sam čuo da kažu. Znači prođe mjesec dana, dođu drugi skinovi, verovatno za sve heroje, kao što je kralj i kraljica i imate ovog, naravno, Gandalfa, ljudi moji. Sada, ne znam, na svaki mjesec oni tako to menjaju. Sad je izašao novi, znači kako se zove heroj, za novog heroja ovog Amazonku, brate mili, izašao je onaj novi skin. Ne znam kako izgleda sada, pošto ja nisam još TH13, ali uskoro se maksim skroz i krećem i na to. Radit ćemo par napada za loot, po meni je to solidno. Evo ovako, idemo na Kimbu direktno. Idemo na Kimbu, zato što izašao novi spell, ljudi moji, sad me zanima šta radi ovaj novi spell, evo ga ovdje, stavit ću 2 komada, napadam elektro zmajevima, baš me čisto zanima šta li radi ovdje, ja se stvarno ne razumijem baš toliko, idemo na Kimbu, sad će da vidimo, nema levela spell, ne znam u čemu je fora, ne znam u čemu je caka, ja sam stavio 8 elektro zmajeva i jedan bukvalno zmaj, mogu sam i goblinima zato što je lakše za loot, ali krenut ćemo elektro zmajevima. Sad će da saznamo šta radi ovaj novi spell, bukvalno nisam ni čitao ništa, bukvalno samo upotrebit ću ga, da vidimo, bacit ću ga ovdje. Op, neke novogodišnje sanke su prolazile, šta li ovo uradi? Ja ne kapiram, bacio je poklon, šta li se desilo, ne znam. Prošao je bukvalno, ne znam ljudi, pogledajte to. Bukvalno baca neke poklone, ja ne kapiram šta li radi, vidite ovo ljudi, sad sam ukapirao. Znači, bukvalno novi spell, znači, baca neke sitne eksplozije, sad, šta će li vam to u igri, bukvalno nije, ja ne kapiram, bukvalno sam htio čisto da isprobam kako izgleda taj spell, bukvalno bacate bombe i ostavlja, bukvalno kako se zove ova čuda, ostavljam vam poklone,
bukvalno nekako sve u smislu novogodišnjeg praznika. Ja bukvalno ovdje sam Miloše napao, ne znam, bukvalno sam teo da testiram ovaj spell, ali nema veze. Idemo napade za loot odmah. Jako interesantan napad, zeznut načisto. Zato uzimamo 50%, pa idemo na običan napad da tražimo protivnika, čak ćete i vi da vidite kojeg protivnika će da tražimo ovdje za napad. Idemo, to je to, uzeo sam bukvalno 50% i 2 zvezdice, tako da idemo na lutanje. Šta se sada dešava, da vidimo da li ima još neki pozdrav, nemam, bukvalno idemo na lutanje. Ja sam, ne znam, mogao sam nečim drugim da napadam, ovo je jako slab loot, ljudi moji, pogledajte, sad ću da vas naučim, bukvalno ako tražite pola miliona, na TH8 najviše, znači evolucije, znači ovako, dobijete igrača sa pola miliona, i sad možda ga napadnate lagano, morate da tražite što bolji, znači precizan način sa koje strane, ali ćemo neki specijali za 500 subscribera, sad smo skoro i prešli 500 subova, po meni je to solidno, bukvalno snimam redovno, po meni baš sada nekad kad sam baš na poslu i ne stignem toliko da snimam, ali bukvalno stignem. Idemo da vidimo odmah napad. Evo ovako, ovo je znači bukvalno za pola miliona ljudi moji, znači bukvalno napadam za pola miliona, aktivirat ćemo Ericu. Bukvalno orao se ne može aktivirati dok ne bude više znači vojske i trupe izbačene, tako da na primjer sada kad krenete healerkom i kraljicom, bukvalno vi ljudi moji imate više prednosti za napad, ne znam kako to da vam sad objasnim malo bolje. Evo na primjer ovdje bude jedna čista trojka, imao sam znači lagan napad, evo ovako, op, nema više Gandalfa, zeznuo sam malo stvar, lagano. 2 napada bukvalno ću da iskoristim, neću da preterujem sad. Trebalo bi da bude opet 3, ali opet sam ja isto malo izgleda i zeznuo napad, ali nema veze, sad ćemo mi da se ispravimo. Krenut ću napad sa kraljem i kraljicom, ali pitanje odakle sad, i ja se pitam, bukvalno, evo ovako, bacit ćemo ovdje jedan spell na elektro zmaja ako preživi. U stvari nije ni preživio toliko, ostao još samo par sitnica da se sredi, idemo na TH na sigurnost, da pokušamo. Sad će da vidimo šta smo radili, ja sam misleći da ovo za pola miliona uzeo sam nekih 400k, čini mi se, lagano, dobro. Ovo može da se malo, ja ovo sam neozbiljno napao ovdje i ja ću da lutam. Pa bukvalno nije toliko loše, opet malo mi je žao što sam zeznuo napad, ali dobro, nevažno sad. Sad je malo kasno da se zezam s njima, bukvalno, moj pale, vrati. Ništa, nemamo sad ni trenutno ni gameove, tako da šta ko zna, da li da pokušamo napad u noćnom selu. Sad će da vidimo, nisam izvukao ni 2 zvezdice, mislio sam da ću da uspijem da izvučem barem 2 zvezdice. Bacit ću ovaj zadnji inferno, na ovo, kako se zove led, na ovo čudo. Prejako, bukvalno ono, nisam jedva izvukao ništa, džaba i da gleda napad, nema veze. Prvi napad je bio onako loš, znači bolji napad je vi da predložite s čime da napadam. Idemo ovako, znači bukvalno predložite vi koje napade, znači da iskoristimo u napadu. Teo sam samo da snimim malo za loot, ali bukvalno imam samo još zmajeve za napad. I ajde da pokušamo još jedan napad čisto onako, iz zezanja ljudi moji. Evo ovako, ima full, znači elektro zmajevi, ima i 400k. Bukvalno mislim da mogu samo zmajevima da sredim ovo. Sad ćemo da pokušamo. Mislim će da uspemo ovdje već jednu zvezdicu da izvučem kako je krenuo napad odlično. Malo imam sada bez heroja, malo mi je čudno bez heroja da se napada, ali nema veze. 5 spelova odakle, 5 spelova, meni ovdje ništa nije jasno. Bukvalno, lagano uzlivam ovdje nekih tačno procenata koliko mi treba i dovoljno lutam. Hvala sam ga zeznuo. I to mi je neko lutovanje. Dobro ljudi moji, u sljedećem klipu ću malo bolje to odraditi, da se malo bolje pripremim. Sad bukvalno nikako nisam imao ni vremena da se pripremim ni ništa. Ali zato lagano. Lagano ću ovdje da dobijem možda 2 zvezdice, možda i jedno, ne znam sada koliko uspem. Joj brate mili, ništa od mog lutanja za večeras. Ljudi, slušajte ovako, bacite vi like i sub, recite mi u komentaru koju vojsku vi najviše koristite za napade i za lutanje, bukvalno ono, čisto malo da izdominiramo, da pokažemo i drugim Balkancima, našim drugim klanovima i šire, kako se bukvalno ono igra. Neko mi je poslao zahtjev za prijateljstvo,
Ali uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Bukvalno uskoro stižemo i na 1000, kad stignemo na 1000 subova, da ćemo moći da radimo bukvalno streamove, tada nam neće trebati ništa, bukvalno imam ove spelove za boost, moći ću da napadam po par sati, tako da ljudi bacite sub, bacite like, udrite tu podršku ako možete, u mogućnosti se i vozda.